sad je manifestacija iznova se radi. Ono što je bitno, hoću da kažem da je ovo 20. po redu jubilarna i da smo za te stranke, da kažem, i napravili neki naš mali jubilej vezano za postojanje Hajke. Ali pre nego što počnemo da kažem sa ovom, htio bih par stvari da su upozorim i da vas, kažemo, na neki način upoznam sa nekim pravilima koja ovde važaju u našem lovačkom društvu. Kao što znate, mi smo u zoni zaštite nacionalnog parka i ja bih vas molio, znači, da se u svemu pridržavate instrukcije naših stručnih pratioca i grupovođa koje su određene da vas vode u lovu. Vodeće se teren Čezava, kako sam ja dobio informaciju od njih, ali jako je bitno da se znači da se pridržavate mera bezbednosti u lovu. Šta to znači? Striktno slušajte stručne pratioce i grupovođe. Maskirna oprema je obavezna. Ko nema prstu, javite se nekom daćemo, ali znači bez prstuka nemojte da idete u lov, da ne biste bili vraćeni. To je jedno. Drugo, kad se postavite na čeke, ja bih vas zamolio da obratite posebno pažnju, znači prilikom pucanja leva i desna strana koja je vama u blizini, da se ne bi desilo, ne može nešto je planirano. Nema znači muke, nema paljenja vatre, nema galame, kao i u svakom lovu, lovi se karabinom i sačmarom, znači sa municijom koja je predviđena za ovu vrstu divljači. Nisam rekao na početku, ali evo sad ću da kažem da se lovi danas šakal, lisica i vuk. Kada se desi, ako se desi odstrel, ja bih vas molio da se, odmah kažem, najbliži grupovođa ili stručni pratioc obavesti o tome kako bi imali evidenciju vezano za odstrel i kako bi ispratili lov do kraja. Mislim da će biti lepo vreme, bit će stvarno, da kažem, prilike i da se možda i vidi nešto od divljači, s obzirom da imamo informaciju da u terenu imamo dosta predatora. Ono što sam hteo da kažem još par reči, time završavam. Nakon završetka lova opet ćemo se ovde skupiti, posle lova planira ručak, bit će tu muzika, bogata lutrija, tako da onda ćemo naše druženje posle lova da nastavimo ovdje u domu. I na kraju želim vam, kažem, u ime lovačkog društva i u svoje ime dobro pobed. Hvala. Evo ga kiša zove tamo, dragi. Ti ga opali pa sad ćemo budu. Što grado mlade, što... Ajde, čekaj se da vam što tako mlada ti si, što grado mlade. Mi nismo uzeli, to vidi sad. Evo, mi uzeli. Eto, molim lepo. Imamo mi rešenje za sve. Ovo mi uzeli iz lovačkog udruženja.
Da se što pre završi. Lajk je to mi. Šta? Ja lajk. Samo... Veterin srnik, reci jele. Ja bi to zabranio. Gledajte strogo, mada čućete pogon će da galami, da viče. Doći će do jednog dela dok ne budu bili toliko blizu kod vas dok je bezbedno i onda se spuštaju u reku Čezavu i dalje se vraćaju putem, to je gotov pogon. Da zaste da krećete tek kad vas pokupi onaj koji vas je postavio. Čuli ste jutros, nema paljenja vatra, nema selutrenja, nema bacanja petardi, I bomboni. Obavezno vodite računa o bezbednosti gde ko puca i Ovdje da mita. Znam, zato ga i snimam kao doajena. Koliko će put da je pređemo? Nisi malo ni stigao do kraja gore. Sabır bitmiş, danska sarı.
Daj mi 3, 4, još ne gledaš neka, ali ja mešam. Evo, kad ću da izdesim. Drugo mjesto je broj 4. Ekipa broj 4 koja je ulaž sa osvojenih 41 poen. Nije moguće. Sudla si vam. Lita se ili ništi moj. Žarek, izvoli. Rekao sam sreće tebi i tvojoj ekipi. Izvoli, Petar. Hvala. I na kraju, prvo mjesto je, uzmite vazduh, ekipa broj 12. Sa osnovnih 44 pojena. Ekipa je odakle? Iz Pojetina. Komšije, bravo, bravo. Izvolite. Ovo je za tebe, za tvoje ekipe. Samo jedno. Nije 11, do 12. Ajde bre, tamo je. To je kada idu 40 dana. Vezano da voli. Hvala, još jednom čestitam vam na uspjehu. Tako mladi, a već dobro boje i golač. Sada krećemo sa dodjelom zakonnica za podršku ovoj našoj manifestaciji. Reći ću da je ovo 20. jubilarna manifestacija, da vam je zato i posebna čast i drago što ste, da kažem, došli do ovog programa. Evo, posle 2 godine pauze. Mora da se zalije, da. U to ime ja hoću da dodam i zahvalnicu ispred lovačkog udruženja Duna, opštinu Lubac i predsjednika. Pozovem predstavnika nacionalnog parka, direktor ili neko ko je tu. Ajmo se još ovo. Šta kažem, ovo su naši. Slušaj, naše bilo sve žive meso, zato. Ne, nije sve to znanje i od materije, da. To je najbitnije. Ovo je direktor, kažem, poručitelj. Naravno, sljedeći ko nam je ovdje, da kažemo, bitne važnosti ko se brine za našu bezbednost i sigurnost je stanica granične policije Velikog Gradišta. Molim komandira da izreći da primi zahvalnost od naših udruženja.
Naše sponzore i sve oni koji su pomogli ovu našu manifestaciju, što materijalno, što kažem, finansijskim sredstvima, pa ću ja gledati da svakog od vas pozovem do zemljoradničke zadruge Golubac. 310. 3-1.